Ćao svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas vam pokazujem nešto što je verovatno najtraženiji video od kad se ja bavim šminkanjem, verovatno. A to su moje omiljene četkice. Uglavnom su Sigma, Morphe, EcoTools, Zoeva klasika i par nekih drugih, ali u svakom slučaju nadam se da će vam se svidjeti video i da će vam biti od pomoći. Ukoliko ne znate koje ove četkice želite da kupite, ukoliko vam prosto treba neka nova za blendanje ili nešto tako. I da nemojte da zaboravite da lajkujete video i da se pretplatite na moj kanal. S obzirom na to da ih ima manje, prvo ću vam reći koje su mi omiljene četkice za lice. Nijedna četkica mi se nije svidela dovoljno da apsolutno zauvek zameni Beauty Blender, tako da imam samo 3 četkice za lice. Prva je Sigma Spotlight Duster. Ubacit ću vam ovde snimke izbliza i nemojte se ljutiti jer su neke prljave, zato što sam ja te morala da stvorim ovo što imam trenutno na faci, a moralo da se desi sa nečim. Spotlight Duster je u suštini četkica koja je došla u onom setu za highlightovanje i nikad je nisam koristila za highlight, apsolutno nikad, zato što je savršena, bukvalno savršena za setovanje ispod oka, a ne samo ispod oka, nego prosto za setovanje lica. Ukoliko ne želite da zacementirate nekom facu sa puderom u kamenu i želite samo negde pomalo da setujete puderom u prahu ili kamenim puderom, ovo je sjajna četkica za tu namenu. Sljedeća četkica za lice jeste još jedna Sigmina četkica, a to je Sigma High Cheekbone Highlighter. I ona izgleda ovako. Ponovo ubacit ću vam mini video ovde ili ovde, vidjet ćemo već. I ovo je četkica sa kojom apsolutno uvek ne nosim highlighter, bukvalno ni sa čim drugim to ne radim više. Zato je apsolutno uvek iskorišćena, jer prosto čime. I ona je došla u setu četkica za highlighter, u onom Sigminom highlighter setu. Ono što volim kod nje jeste što nije ni previše mala, niti previše velika i onda možete da budete dovoljno precizni, a da opet ne morate satima da nanosite highlighter. I četkice. Dlake su dovoljno guste da biste mogli da radite i sa highlighterima koji su u kamenu i sa praškastim highlighterima, bukvalno bilo šta, i možete lepo da nadograđujete sam highlight na licu, zato što je četkica tog tipa, neće vam progutati previše proizvoda, ali isto tako vam neće preneti apsolutno sve sa četkice na lice, tako da finiš uvek izgleda lepo i jako se lepo blenda sa njom. Sljedeće, definitivno jako korišćeno zato što je trenutno prljava, jeste Kat Von D Shade and Light četkica koja dolazi u ovome. Nju sam dobila na Sephorinom Kat Von D eventu, hvala vam puno svima što su me zvali i dali ove stvarčice. Radi se o četkici koja ima dva kraja, što ne znam, ne volim previše, zato što kako god da stavite četkicu u bilo šta osim njene kutije, jedan deo će se spljoštiti i uništit će vam četkicu kroz par mjeseci, godina, šta god. Tako da je čuvam u ovome, kad je čista, a kad je prljava onda je prosto na stolu, što apsolutno nije moja omiljena stvar, ali je sama četkica jako lepa i mekana. Ovdje deo koristim za bronzer, a ovaj za konture. Znam da bi ovaj trebalo da se koristi za setovanje i highlightovanje i tako to, ali je meni super za bronzere, za rumenilo, zato što je tako okrugla i jako lepo blenda sve. A ovaj deo je malo precizniji zato što je kosa, iako ja lično mnogo više volim okruglije oblike nego ove kose za konture, prosto zato što lepše mogu da blendam. Ali s obzirom na to da je ova dosta mekana i da oblik nije previše oštar, možete i sa ovim da blendate odmah kad nanesete konturu. U svakom slučaju, jako volim ovo i možete je naći u Sephori, što je super. Ovu Kat Von D mogu koristiti i za rumenilo, bronzer, konture. Ove dve su za highlight i setovanje, tako da prekrila sam u suštini sve što mi treba. Preći ćemo na manje četkice. Znači tu imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Da, 7 četkica. I skoro su sve od različitih brendova.
Naravno, ponovo najviše imam Sigmu, između ostalog zato što sam affiliate i zato što affiliate jako često dobijaju njihove proizvode. Imam kod, ostavit ću ga ovde negde, ukoliko budete poručivali sa tim kodom imate 10% popusta, tako da je to ok ukoliko uzimate neku veću količinu stvari. Prva četkica bi bila Sigma Smudge ili E21. To je jedina četkica sa kojom mogu da postignem smoky look na donjem kapku, a da ne preskočim ovaj deo gde rastu donje trepavice. Što vidim kod mnogih šminkera, zato što prosto znam da je jako teško prići tom delu, izblendati sve lepo oko tog dela i onda se uvek tu vidi malo koža gde vam rastu trepavice, a ja to ne podnosim u najmanju ruku. I sa ovom četkicom mogu da priđem i da blendam, zato što jeste dosta čvrsta, ali nije previše gusta, tako da možete da blendate i da nanosite senku sa njom. Mislim, zove se Smudge, što znači da će vam biti super i za blendanje eyelinera ili nečeg u gel formi, što nanosite na donji kapak ili na gornji kapak, samo što je meni prosto jedna od najkorišćenijih za donji kapak i na mušterijama i na sebi, prosto mala je i zaobljena, tako da možete lepo da priđete svemu i blendate sve. Sledeća je najmanja moguća pencil četkica na svetu, možda ne na svetu, to je Morphe M515. Izgleda ovako. I ona je super za recimo cut crease ili za sve generalno detaljne blendove ili za highlight, bukvalno i za donji kapak, za sve. Zašto vam treba četkica koja je jako precizna, da ipak mora da blenda, znači ne nešto što je za gel proizvode, nego ipak nešto što je za praškaste proizvode. Sa ovim naravno možete da blendate i gel proizvode, ali prosto je jako dobra kada želite da priđete onoj liniji kod cut crease-a, ne želite da uništite ono što ste dole odradili, recimo koliko želite da potamnite tu liniju ili nešto tako. Za takve stvari je apsolutno savršena. Kvalitet Morphe kvalitet Morphe četkica bukvalno zavisi od četkice do četkice, tako da ove je super, neke nisu, neke jesu, sve zavisi, jel te? Sledeća je Sigma Shader Inner Corner E46. I ja ovu četkicu koristim za sve, korektor, highlight u unutrašnjem uglu oka, usne, čak ponekad i eyeliner ako ne ponesem ostale četkice, bukvalno lepak, primer, šta god, zato što je sintetička i zato što je ovog oblika i super je bukvalno za sve te namene, prosto mislim da ne bih baš znala šta ću bez nje jer sam se tako navikla na nju i nosim je svuda sa sobom, imam je i u ovoj većoj varijanti, evo vidite, ova manja je prosto preciznija tako da nju više volim. Sledeća je, imam dve angled četkice, imam EcoTools i imam Sigminu. Sigmina je Small Angle A65, EcoTools ne znam broj ništa, izbrisalo se zato što imam 3 godine. Ups. Sekla sam je sa obe strane da bi bila tanka i bukvalno sam dobila tim sečenjem identičnu četkicu kao ova Sigmina, samo što je, jel te, ova dosta jeftinija. Koristim ih uglavnom za obrve. Ovu Sigminu koristim za usne i za eyeliner, ovu koristim samo za obrve, zato što se ne lepi tako kao ova Sigmina kad je prepunite proizvodom, ne znam zašto. Verovatno je do vrsta tih tlačica koje su koristili. Tlačica je tako, mnogo mi se više sviđa engleski izraz bristles, ali ne znam da li mi imamo neki izraz koji može zamijeniti tlačica, jer je čudno. I da, šta sam još htjela reći, usne uvek crtam četkicom za eyeliner ili četkicom ovog tipa, zato što one četkice za usne su uglavnom zaobljene, ne znam zašto, i to mi jako puno smeta. Sledeća je moja omiljena četkica za eyeliner. Znači, ukoliko želite da crtate najtanje moguće linije na svetu, morate da imate ovo, a to je Sigma Winged Eyeliner, to jest Winged Liner E06.
i to je najmanja stvar na svetu. Ne znam i da li se vidi ovdje uopšte. Jel vi vidite koliko je to malo u stvari? Najbolje od svega je što je također kosa i sa njom možete savršeno da iscrtate papir tanku liniju i da, to je njena svrha u mom životu. I sljedeća je četkica koju sam kupila u knjižari, brenda je Ars, ako vam to nešto znači. Izgleda ovako i nju također koristim za eyelinere. Kada radim neke graphic linere gde mi treba malo više slobode, znači gde mi treba savitljivija četkica, onda koristim ovu zato što vidite koliki je ovaj deo u odnosu na recimo ovu za eyeliner. Mnogo je veća i onda mi dopušta da prosto pomeram ruku i pravim razne oblike koji su malo slobodniji od ovog klasičnog eyelinera. To je to što se tiče tih preciznijih i manjih četkica. Sljedeće na redu su četkice za blend. Da vam se desi nekad da imate puder i sve i onda vam se dlaka, to jest kosa, dlaka, zalepi za facu i onda vas tako svrbi, a ne smete da se češete jer ćete raščešati puder, logično, ili to samo ja. Prva je najjeftinija i četkica koju imam najduže. To je prva veća blending četkica koju sam kupila sebi. 4 ili 5 godina. Nisam baš najsigurnija, ali imam je jako dugo, a to je Ebelin četkica za blendanje. Znam da je u početku nije bilo u Srbiji, jer smo imali samo one Ebelin alate, to jest uvijače, turpije i tako to, i onda smo dobili četkice. Sad nisam sigurna da li smo dobili i ovu blending četkicu, ali ako jesmo, obavezno je kupite. Bukvalno je jako slično nekim high-end brandovima, što znači da bi kod nas bilo oko 500-600 dinara, tako da ako naiđete na ovo ili ukoliko ste negdje u inostranstvu, obavezno je kupite jer je zaista dobra, jako lepo blenda, velika je, što znači da nećete moći da je koristite za neke preciznije radove sa tamnim bojama, ali za završni blend ili za blend između boja je super, tako da što se tiče samih što se tiče same četkice, prala sam je bukvalno preko 100 puta sigurno i nije mrdnula, tako da zaista verujem da je jako kvalitetna i preporučujem je svima. Sećam se da sam i na blogu pisala o njoj. Ko se seća mene iz doba blogovanja? Niko, jel da? Sljedeća je Sigma Tapered Blending E40. To mi je najverovatnije omiljena četkica za blend. Imam 3 iste, zato što ih koristim jako često prosto. I sa njom, za razliku od ove Ebelinove, možete i nanositi tamnije senke. Vidjet ćete, ukoliko ste gledali ovaj tutorial ili ukoliko taj tutorial ide posle ovog videa, vidjet ćete da sam je koristila za bukvalno sve senke na oku, osim ove na sredini. Zato što je oblik takav da nije previše ogromna, da se izrazim tako, što znači da ćete moći da imate dovoljno kontrole i za neke tamnije boje. Savršeno blenda. Sad, što se tiče samog nanošenja boja, opet naravno ukoliko želite da imate precizan cut crease ili nešto tako sa recimo crnom, tamno brown i treba vam više preciznosti, normalno je da ćete uzeti neku manju četkicu, jer moja logika je što je tamnija senka, to je manja četkica, to pričam i curama koje pohađaju kurseve koje ja držim, tako da imajte to na umu kad generalno radite neki eye look sljedećeg puta. Sljedeća, također jako stara četkica, verovatno imam 3 ili 4 godine, je Zoeva 228. Koristila sam je juče za neki crveni smoky eye, tako da se izvinjavam što nisu sve apsolutno čiste, ali prosto nemam vremena da snimim video kad ih operem, zato što ih odmah koristim ponovo, ako to ima smisla. I za razliku od mnogih drugih, iskreno, Zoevine četkice se posle par godina krenu raspadati malo, a jako dobro čuvam svaku četkicu, tako da nije do mene definitivno i znam da se još par ljudi žalilo na taj problem, tako da
eto da znate ukoliko ste planirali da uložite malo više novca u Zoevu, što ne znači da nisu dobre, nego prosto se posle par godina dlake lome i bukvalno otpadaju, ali ne previše, tako da možete da nastavite da koristite četkicu i posle toga. Što se samog blendanja tiče, za razliku od ove Sigmine, je dosta zaobljenija pri vrhu, što znači da je mnogo preciznija od Sigmine, što znači dalje da ćete moći da je koristite i za još tamnije boje i za mnogo precizniji blend. Ja je koristim kod svakog cut crease-a, čak i kad radim sa crnom, jako je lepo blenda, samo ponovo neću nanositi crnu sa ovom četkicom, ali ću blendati bukvalno sve boje sa ovakvom četkicom, baš zbog njenog oblika i zato što možete da budete prosto jako precizni sa njom. Sledeća je Zoevina Lux Soft Definer 227. I za nju važi identično kao i za prošlu Zoevinu, u suštini što se samog kvaliteta tiče. Nju koristim za malo preciznije blendanja i za nanošenje senki. Sa onim četkicama koje sam vam rekla da koristim samo za blendanje, nikad ne nanosim senke, zato što ih nanosi previše rastresito i nikad ne možete da dobijete identičnu boju kao iz pakovanja, samim tim zato što je četkica previše velika da bi napakovala tako senke. Znači, nešto manje je bolje za tu varijantu i onda kasnije samo blendate sa četkicom za blendanje. Ovu sam koristila, ceo život za to, isto je stara oko 3-4 godine. I imamo još dve četkice. Tako da sam lagala, nije ih bilo 7, nego 6, ali su dve bile identične, ali je jedna bila prljava i nisam skontala. Sledeća je Sigmina Pencil E30 četkica i nju takođe koristim isto kao i onu Morpheovu Pencil, samo za delove koji nisu baš toliko sitni, što znači za cut crease, za unutrašnji ugao, za donji kapak, apsolutno sve tog tipa. Za razliku od pencil četkice inače, ova je jako oštra na vrhu, što znači da bukvalno možete da crtate linije sa njom ukoliko želite, što je super za cut crease varijantu, baš zato što možete da priđete tim linijama kad radite. I sledeća je Sigmina Blending, piše samo Blending, E36, uskoro će se izlizati i ovo što piše pa neću znati, tako da je dobro što sam sad napravila video. I nju koristim za detaljna blendanja. Znači, ukoliko radim nešto što ima malo čudniji oblik i želim da blend bude dosta precizan i sitan, koristit ću ovakvu četkicu, zato što nije zaobljena niti oštra na kraju, već je tipično blending četkica, samo u minijaturnom obliku. I super je i za donji kapak i ukoliko želite neki smoky eyeliner ili nešto tako, znači bilo šta gde vam treba blend, ali precizniji blend. Znači, ukoliko ne želite da idete svuda okolo, nego prosto želite da se zadržite u nekom, da kažem, obliku koji ste napravili. I to bi bilo to što se tiče svih četkica. Potrudila sam se da video bude jako kratak, zato što je prilično, to jest isključivo informativne prirode. Ukoliko želite neki detaljniji video što se tiče četkica i što se tiče korišćenja četkica, recimo neki noviji video o blendanju ili o pranju četkica, napišite mi to u komentaru. I ne zaboravite da se pretplatite i lajkujete, mislim da sam to već rekla ili sam rekla u prošlom videu ili u svakom, šta god. I da, to je to. Vidimo se, ćao!